Red TV predstavlja Astro Centar. Saznajte šta donosi vreme koje dolazi. Najbolji astrolozi, numerolozi i tarot tumači na jedan poziv od vas. Svojim znanjem otkriće vam sve što vas zanima o vašem životu. Proverite da li su vam zvezde naklonjene. Petkom od 18 i nedeljom od 19 časova samo na Red TV-u. Astro Centar. Astro Centar. Astro Centar. Dobar dan i dobrodošli, poštovani gledaoci, još emisiju na vašoj televiziji Red televizije. U pitanju je Astro emisija i moja malenkost Stefan Dragomović je vaš astrolog, vaš numerolog, vaš parapsiholog, psiholog, savjetnik, sve što je potrebno da imate na današnji dan, 27. oktobra 2023. godine. Dan jeste vrlo specifičan i težak i ako se i verujem većina vas osjeća iscrpljeno i umorno i onako energetski dosta slabašno, to je iz razloga što imamo takve planete, pre svega raspored sam položaj planeta je vrlo, vrlo diskutabilan i vrlo je energetski nepodoban za većinu ljudi. A i čujem i na televiziji ovako iz vesti, iz novina, da i lekari su, ne da je prosto te medicinske strane takođe, negde ukazuju da prosto jesen došao i ove vremenske prilike kakve su i zahlad, prosto jel kakve su i samo za što je zahladilo i kiša i sve što se dešava. Tako da jeste vrlo osjetljivo, jeste vrlo tanano energetski. Ja moram da napomenem da imamo jednu drugu soluciju, jednu drugu mogućnost koja nas može izvući iz svega toga i koja nas može spasiti, a to je jedna velika osmica numeroški, jer ti taj veliki anđel čuvar, deset koja je verovatnoća i simbolika sama današnjeg dana da je M numeroški broj 8, a znamo da osmica simbolizuje anđele čuvare, simbolizuje svece, simbolizuje zaštitnike i sve gardine koji su nebu i heruvime i serafime. Tako da je danas i Sveta Petka. Takođe jedna od najjačih zaštitnica i svetaca koja se slavi i u našoj zemlji. Tako da, eto, verovali li ne, poklapa se i numerologija sa religijskim obeležjem današnjim, tako da ćemo se truditi da sve što se danas bude radilo energetski, numeroški, astrološki, sve da to pokrenemo, aktiviramo, da spojimo i da učinimo sve što je moguće i uz pomoć mog znanja, naravno, dugogodišnjeg, da negde preokrenemo tu vašu korist, da pomognemo, da spasimo, da vam najbolji mogući savjet i da pitamo numerologiju, da pitamo astrologiju na koji način vi možete da promenite vaš život, na koji način prosto ćemo da utičemo, da uđemo u mikro univerzum vašeg pitanja, jer svako pitanje ima svoj horoskop i svoju numerološku kartu i možemo direktno i konkretno odgovorimo tačno pitanje, ali i da damo savjet ili prosto ako postoji mogućnost da nešto promenimo, okrenemo ili da preusmerimo u vašu korist. Tako da, budite slobodno brzi, ja vam se na raspolaganju, totalno besplatno. Kad kažem totalno, mislim, ovo je jedno po ceni telefonskog razgovora, a imate i Viber za uključenje u program iz inostranstva, tako da verujem da se gledamo svuda u inostranstvu. Takođe imate broj na koji možete pošaljete i poruku, tako da ćete upisati vaš datum rođenja i poslati na broj koji se nalazi dole u Kajronu. Svaki dan odgovaramo na poruke kako moje kolege, veličanstveni astrolozi, numerolozi, tarot tumači, tako i ja, i to svakog dana od 7.30 ujutru do 2 sata iza ponoći. Tako da imate zaista širok spektar mogućnosti. Znači, se sad uključite u program da postavite meni pitanje, imate mogućnost da putem SMS poruka komuniciramo, imate mnoge mogućnosti, varijante da uđete prosto u komunikaciju sa mnom i sa mnogim astrolozima i numerolozima koji vas čekaju svakodnevno na vaš zahtev. Sve što je potrebno jeste za danas da ukucate broj za uključenje u program plus 381-677-300-909 i odmah dolazite kod mene u program i samo mi date datum rođenja ili čak samo postavite pitanje ako ja znam da ima veliki broj gledalaca koji ne zna kada su rođeni iz razloga što je veliki broj vas rođen 50. godina, 40. godina, ranih 60. možda negde
u Bosni, u Crnoj Gori, možda i u inostranstvu, gde nije možda u tom momentu u krštenici upisano čak i vreme rođenja ili možda samo datum. Tako da imamo mogućnost i horornog pitanja. Horor je znači vreme, moment kada se rodi vaše pitanje. I to je nešto je mnogo jako i mnogo interesantno i značajno. Ja se često vodim horornom numerologijom, znači kada ne znamo datum rođenja ili ako ne znamo vreme rođenja, ako nećemo da rizikujemo, ako nećemo da prosto neke damo ja pogrešne informacije s rogom numerologijom i onda pitamo horor za mišljenje i onda horor da tačan odgovor i tako pomognemo. Ja ću svakom od vas dati i tajni gardijanski kod, a vi slobodno pripremite papir i olovku pa da vidimo ko je sa nama. Ja ću da poželim nekome dobar dan, odnosno lagano već i dobroveče, pošto se bližimo i tom 1. novembru, a i svako već pao mrak, tako da čujem ko je sa nama. Halo! Dobro večer, dobro mi došli. Jeste me lako dobili? Pa da, brzo. Odakle se javljate? Ja sam iz Gornji Milanovac. Dajte mi vaš datum rođenja. 15.11.1955. godine. 15.11.55. Da, 1955. Pa reci mi, šta vas zanima? Pa interesuje me kako... Nikako da mi se desi neko, neki gospodin kojeg ću ja, da me zainteresuje neko, mada ja jesu te godine, ali ja sam slobodna žena, a interesuje bar kao prijatelja nekog prava, da bude obostran, da dovolj. Znači da i on se mene svidi, ali ja ga kako kažete? Ima, da se i on meni svidi. Aha, da bude obostrano, jer uglavnom ste bili magnet za pogrešne muškarci, za pogrešne izbore. I... nisam bila sa pogrešnjima mnogo davno. Nije, ovo niko ja se vama ne sviđaju, tako da kažem. Nije bilo obostrano, jel? Da, oni koji mi se ne sviđaju, ne sviđaju mi se i tako. Tako je. Imate vi taj jak gard i vrlo ste ovako upečatljiva žena, interesantna i joj otresite onako prosto izrečiti u nekim stavovima i mišljima, tako da nije čudo što kod vas treba malo više vremena. Vi imate jedan aspekt koji ukazuje na blago porodično prokletstvo sa ženske strane i to znači da vi prosto u životu treba malo više da se potrudite i pomučite za mnoge stvari za razliku od vaših vršnjaka, ali tako? Ništa nije palo s neba, da, vidim to. Slušajte me ovako, vama svakako sljedeća godina od marta donosi pokretanje vezano za partnerstvo, a reci mi samo da li vi živite u blizini nekog, da li je ovo neki trgovac, nije od centra, neki market veliki ili neka velika radnja ili tako, neki bioskop ili neki budici, gde je prometno? Ja sam u centru grada, tako da mi je sve blizu. Eto, pa znači zato što se prikazuje tu velika koncentracija i veliki promet ljudi. Tu ćete upoznati najverovatnije čoveka koji je visok, onako ima visoko čelo i ženi nos. On je imao neke veze sa inostranstvom, ali se vratio u proteklih 10 godina na naše područje. Ima najverovatnije dve ćerke, ali nisu mu deca ovde. Tako ćete vi imati jednu prijateljsku, pre svega, druženje, a potom ćemo da vidimo da li ćete vi biti zainteresovani. Ja verujem da hoćete i za neku, za nešto malo više od tog prijateljstva, ok? Ok, a samo me interesuje da li je to iz blizine neko, ovde iz okoline ili iz daleka. Ja sam rekao da ovo je čovjek koji je, možda me niste čuli, da ovo je čovjek koji je imao ranije neke veze sa inostranstvom. Da li je živeo, da li je radio inostranstvo, neko ko se vratio na naše područje. Eto, prijatno i sve najbolje. Važi. Ja bih volio kad bih mogao da mu odgovaram na više pitanja, ali pošto emisija traje samo sat vremena, izreći su uputstva vezana za emisiju, da se na jedan poziv postavi slučaj u jedno pitanje i da dajem odgovor isključivo na jedno pitanje. Nemojte mi da zamerite, već idemo dalje. Vi slobodno ko hoćete vi pozovite dva puta, možete pozoviti da zakažete konsultaciju, možete šta god hoćete, SMS, poruke i konsultacije i astrologa u call centru, ali da bi ispoštovali sve gledalce, širom sve tako ne zgledaju, moram da imamo jedan poziv, jedno pitanje i jedan odgovor. Idemo dalje, potrudite se, budite brzi, budite direktni, konkretni. Što konkretnije postavite pitanje, dobit ćete i bolji odgovor. Jer se često dešava da ljudi ne znaju šta konkretno da pitaju, već čim čuju moj glas odmah, ja sam u problemu, znaš, ja sam pre 7 godina, pa krenu od kuna bana, pa nikako dođemo do pitanja. Jer
ljudi koji imaju puno problema, najčešće je mozak haotičan i misli su haotične i onda prosto jako je teško doći do konkretnog pitanja. Zato vas molim, pre nego što pozovete, pre nego što se uključite u program, vi uzmite ovako jedan papir, jer vidite, uzmete olovku i napišite konkretno šta vas zanima. Pitanje bi trebalo da zvuči, odnosno da glasi, dajem primer, kada ću kupiti auto, da li ću prodati stan, da li ću kupiti kuću, da li ću se zaljubiti u ovoj godini, da li će mi se sin oženiti iduće godine, da li će se ćerka udati u naredne dve godine, kada će, ne znam, se desiti trudnoća, da li moja supruga i ja imamo aspekte za potomstvo, da li ću dobiti kredit u banci, kada podnesem papire za pozitivan glas ili informaciju vezanu za kredit u banci. Znači, ajde da gledamo da svako to pitanje koje vi izgovorite ima upitnik. Na kraju da ne bude samo, ja ću se kažeš da je posao. Posao nije pitanje, posao je tema za razmišljanje, posao je reč. Znači, pitanje mora da bude kada ću, da li ću, ne znam, razumete? Znači, prosto mora da pitanje ima neku svoju formu. Imamo uključenje da vidimo ko je sledeći sa nama. Halo. Halo, dobroveče, zovem iz Novog Sada. 17.10.1954. Treba u decembru da se preselim u drugi stan. Mislim, porodično je to sve, znači nije nikakva kupovina, prodaja. A i to je u susednu ulicu, nije ni daleko, međutim hvata me panika od svega toga, pakovanja stvari i svega, s obzirom da sam žena u godinama. Da li će sve to biti u redu? Apsolutno, vi jeste u godini stresa. Znači, vama je u ovoj godini sve nekako malo pod stresom i stalno imate te neke, da kažem, aspekte da se nešto dvoumite, da ste nesigurni, previše analizirate, čak imate aspekt i panike. Upadate u stanje panike bespotrebno i noću ne možete spavati i ne možete da zaustavite vaš tok misli. Vaše misli su preintenzivne i upadnete vi u neki imaginaran, iracionalan problem i vi bukvalno živite problem pre nego što se oni desi. Tako je. Nema potrebe da radite. Vama se savjetuje malo više da šetate, da se malo više družite, da ne budete toliko sami sa vašim mislima i da nikada u kući ne bude tišina, da uvek bude ili televizor upaljen ili neka tiha muzika, da neku knjigu čitate, da malo skrenete misli, jer vama su misli intenzivne i s tim imate duži vremenski period, rekao bih, problemčić, ili tačno? Tako je. Jer mogu dobiti taj vaš kod da bi to malo... Može, naravno. Ovako. Sad mi recite, kako spavate vi? Pa loše spavam. Budim se svaki sat ili dva loše. Loše. Imala sam dve smrti. Prvo mama, pa onda tetka. Tetka je bila u ovom stanu u kome sam ja sada. Pa možda i to okruženje da će mi pomoći. Mislim, psihički baš kažem. Vama se savjetuje svakako. I da niste pitali, ja bih vam najverovatnije rekao da mi se sad da promenite ili mesto gde živite ili bar stan nešto, da se sklonite odatle, jer vi ste kao sunđer, vi upijate sve loše, upijate vi dobre stvari, ali nekako su zadesilo mnogo više negativnog nego pozitivnog u protekle dve godine, znate? Tako je, prvo je mama umrla, pa onda tetka to. Eto, sve put, sve duplo išlo. Pišite kod 911. 911. Zarez 8. Zarez 8. Stavite ga u novčanik i neke sa srećom. Hvala najlepše. Prijatno. Dragi moji, idemo sad na jedan blok reklama i ubrzo se vraćamo u program. Vi pozivajte i svako ko pozove, znate da zauzimate vaše mesto, ste vi odmah sledeći na listi. I evo nas ponovo, dragi moji, nadam se ste tu da pozivate, jer uskoro krećemo sa uključenjima i dajem gardijanske kodove. Zato sam ja neko ko je osmislio sam proces gardijanskih kodova i da sam idejni tvorac gardijanskih kodova koji su zaštićeni i pre svega se povezuju sa mojim imenom i mojim prezimenom. Tako da, slobodno se priključujete, imate mogućnost, apsolutno besplatno današnji dan, na Svetu petku, ne samo dobijete odgovor numerologa Stefana, već dobijete i gardijanski kod, zaštitu za vašu budućnost, za vaš život, za sve ono nedelje što je predodređeno ili zapisano gore u knjizi postanja.
ne bi vam teško da pozovete slobodno, a možete i da zakačete za konsultaciju, možete da pošaljete SMS poruku. Naravno, ne mogu da vam odgovorim dok sam u emisiji, ali nakon emisije u naredne 24 sata ćete sigurno dobiti odgovor. Tako da imate sve uputstva, imate instrukcije za slanje poruka i zaključenje u emisiju i za konsultacije. Imate sve bukvalno ovdje ispisano dnu ekrana. Prema tome, na današnji dan gardijanski kod 1789, znači danas imamo i osmicu i devetku koje su skrivene i koje daju bukvalno otvaranje piramidalnih vidika kada je u pitanju i sama piramida, numerologija u osnovi piramide jeste trougao, tako da prosto trougao je opet trigon koji ima 180 stepeni u astrologiji, čini između znaka koji su istog polariteta, znači da li su vazdušni, vatreni, vodeni ili zemljeni znaci. Tako da to sama simbolika jeste i trojka, je trigon, jeste Jupiter. Jupiter je trigon, tako da uvek daje uspeh, daje popularnost, daje novac. Tako da svi koji danas budete pozvali ćete najverovatnije dobiti i pozitivan odgovor na bilo koje vaše pitanje. Naravno, postoje izuzetci, ne samo da zaboravimo da su Sunce, Merkur i Mars u Škorpionu i da nas uskoro očekuju neke malo teže stvari i da jesu aspekti naredna 4 dana astrološki vrlo zahtjevna i pomalo teška, ali ja nisam tu da mračim i da vas plašim, već da vam dam vetar u leđe, da vam pomognem, da vas posavetujem i da okrenemo sve na jednu drugu stranu, da pomognemo svim gledalcima kojima je pomoć potrebna, a svi koji pomoć zatraže, pomoć će i dobiti. Prema tome, kaže Reže da imamo uključenje, da je neko bio brzi prsti i da vidimo ko je sa nama. Halo! Halo, dobro večer. Mene konkretno rođena sam 18.1.1970. Polako, ništa vas nečem. Ako može samo ili... Može. Rođena sam 18.1.1971. Prve? Da, prve. Prvo svog imena? Ja. Mene konkretno interesuje posao, pošto preko jedne firme radim u drugoj i kada ću iz te firme preći u tu drugu, da kažem, za koju radim trenutno. Jeste imali s njima razgovor neki? Molim? Jeste li imali razgovor sa njima? Ja sam imala razgovor, imala sam čak i potpis, ali od tog ugovora nije bilo ništa. Pa kaže, čujete posle rođendana? Mislite, 2024. godine. Tako je, to mi je sad rođeno, vam je za 2,5 meseca, jel? Da, za 2,5 meseca. Malo jače, ajde. Ako vas rođeno, očekujte promjenu vezanu za posao, ali će tu biti neka caka. I tu je preko neke muške osobe s kojom ste već potpisivali neki ugovor i tu ste nešto bili, ne mogu reći obmanuti, ali nešto nije bilo kako je bilo očekivano. Tako da ja bih na vašem mjestu dobro otvorio oči i čak razmišljao neko, da potražite posao u nekom drugom mjestu. Aha, mislim da ne ostanemo u ovoj firmi. Pa stanu tu meni stoji neka zavrzlama i neke stvari koje vi ne vidite realno ili kao da vas ne cene dovoljno. Uvek je neka problematika. Nikad nisu ispoštovani dogovori, nikad nisu reči ispoštovane, sve što je rečeno, sve ostalo da visi u vazduhu i tako dalje. Znači, mislite ipak da je najbolje da promenim firmu? Molim? Mislite da je najbolje da promenim firmu? Ako ne bude između 20. januara i 15. februara to što vi očekujete, onda gledajte da nađete našu ruku. Dobro, hvala. Interesuje mi još i gardijanski kod. Ne može, samo na pitanje. Dobro, hvala, prijezno. Evo, zato što prosto nisu dobri aspekti kada vidimo tog Neptuna, znači da osoba prosto ili vas ne vide realno, ili vi ne vidite realno neke stvari, ili se neke stvari odvijaju mimo vas. Tako da ja ne volim kada vidim devetku na segmentu posla, jer znamo odmah da je tu neki kraj, da tu neke stvari nisu čiste, da tu nešto nije jasno, da moramo da se saberemo, da budemo racionalni, trezveni i da donesemo odluke koje će biti vezane za promjenu, pa čak i ako nam tu u trenutku bude jako teško, i ako mislim da
nema boljeg, uvek ima bolje. Samo treba čovjek pre svega sebe da ceni, da poštuje, jer samo poštovanje je negde najbitnije u 21. veku, a mnogi ljudi to nemaju. Samo vrednovanje, samo poštovanje. Ja ću vam samo reći da, vidite, bukvalno kada su ovakve situacije, ovakve pitanja, uvek imamo prostora, uvek ima šansa da brojevi kažu svoje što imaju i uvek će vas posavetovati, čak i ako vi to niste pitali, savet brojeva ne izostaje nikada i nikome i uvek će se potruditi svaki broj da nađe rešenje za vas. Jer svako od nas je ovdje s nekim razlogom, svako od nas ima darove, svako od nas ima talente, svako od nas ima kvalitete, ima vrednosti, ima veštine. Postoji mnogo toga čim bi mogli da se bavite, a do toga niste ni svesni u određenom momentu, zato što ste jako dugo vezani za neki određeni posao, zato što ste iscrpljeni, zato što ste umorni, zato što možda samo trenutno ne vidite višu sliku, cilj, viziju i misiju nemate vašeg života. I ono je prosto čovjek ide linijom manjeg otpora i on se negde malo zavoza po tim nekim nerealnim aspektima i bude posle jako teško da se posao kojem ne odgovara, da napustimo, da se okrenemo i idemo dalje, jer tražimo sreću na nekom drugom mestu. Imamo uključenje pa da vidimo ko je sa nama. Halo! Halo, dobar dan. Dobar dan. Ja sam htjela da pitam za sina. Rođen je 4. Dobro. 5. Dobro. Noću u 1:05. A koje godište? 72. Morate ceo datum dati, znate. Molim? Ceo datum je potreban, znate? Da, 4.5.1972. Dobro. Noću u 1:05. Šta vas zanima? Pa, da li će uopšte da ima decu i uopšte njegovo... Na nekoj prekretnici je, znate. Na kakvoj prekretnici? Šta, moram konkretno da pričamo. Na šta mislite? Prekretnica života, imao je vezu, živeo 15 godina, rastavili su se, on prodaje stan, da li će, kako će, nemaju dece. Mislim, skroz je... Rasijen, da, kao da je, vidim, da. Znate kako, to je moralo se desiti, jer on jeste u godini sudbinskoj, koja je, pa i karmičkoj neki način, on mora da završi neke stvari. Iz prostog razloga što to nije ni funkcionisalo kako treba u proteklih nekoliko godina. On je žrtva odnosa u celoj toj priči i to je trebalo i ranije da se završi. Nego je tu bilo malo i materijalno, neke vezanosti i navike i svega i svačega. Ja. Tako da ja to ne bih gledao to tako negativno i tako strašno. Ja to gledam više na način da se on toga oslobodio i te veze i celog tog odnosa koji je patološki bio. To koliko vi znate ili ne znate, to je na vama, ja vam kažem kako jeste, znate? Pretpostavljam, ja vas jako cenim i slušala sam vas. Hvala. To mi je najovako bitnije, da sam dete neko razborito da mi kaže. Njegov kod za razrešenje tih problema, ako mogu da dobijem, da nosi za sobom, jel? Dajte ne mi mogu da... nikako da doprem do njega. Dajte mi ovaj njegov prvo slovo imena i prezimena. Ime i prezime. Prvo slovo samo. A. Dva A. Da. Aleksandar. Da, okej, ne morate puno ime i prezime zbog diskrecije, dovoljno samo prvo slovo, razumeo sam. Da. Piši prvo slovo je A i drugo i u prezimenu je slovo A. Pišete ovako, 911. 911. Zarez. Da. 11. Ha. A recite mi, da li on nešto razmišlja vezano za inostranstvo? Pa imao je neke ponude, ona ga je kočila. Pa zato sam i rekao da je to bio patološki odnos i da je super što se toga oslobodio. Pa da vam kažem, još nisu, joj, ona ode, dođe, to su strašne muke. Ja sam rekao da je to karmički odnos i da je to patološki odnos. Ja sam vama sve rekao u dve rečenice. Jeste, sine. Zahvaljujem. I da je dobro što se to završilo i da će on od iduće godine imati jedan veliki još tek preokret i da će čak možda imati nešto vezano i za posao. Ili će sarađivati nešto sa inostranstvom, ili će firma biti inostrana, ili će on razmišljati da je inostranstvo da živi. Smučilo se njemu sve ovo, znate? Da.
Znači da pobegne, da. Hoće i treba i to je možda i najbolje za njega. Moje detka. Nemojte da ga žalite, to su bili sve njegovi izbori. Znači, to je sve on negde birao. To su njegove lekcije bile. Ne možete vi umesto njega da učite lekcije životne. To jeste. Ne možete i tu ništa da promenite. Džabe plačete, džabe se nervirate. Džabe, mislim, ne možete vi tu ništa. Nije njemu ništa loše, on je samo imao fazu kakvu je imao. Nema magije, nema prokletstva, nema ništa od toga, neću prosto kažem, to su bili njegovi izbori. Hvala vam, sine, živ mi bio 100 godina. Prijatno, hvala, doviđenja. Tako dobro, prijatno. Takođe. Tako je, ne treba nikoga da žalite. Znači, sve što se dešava, dešava se nama i mi to treba da prihvatimo. Šta god se desi, uvijek treba biti relaks, jer to je jedan način da nešto promenimo u životu, jeste da prihvatimo. Tek kad prihvatimo sudbinu, onda možemo da promenimo. Koliko puta ja sam, koji sam umer ovog, nisu mi se sviđale mnoge stvari koje su mi se desile u životu, koje nisam želeo, pa šta sam mogao? Sam mogao to da promenim ako je bilo jače i veće od mene? Pa nisam. Prihvatio sam, kako sam prihvatio na nivou srca, na nivou duša, kako sam prihvatio sve. I onda sam shvatio zašto mi se sve dešavalo u životu i ono što sam želeo, ono što nisam želeo, i zakon privlačenja, i zakon karme, i milion zakona, ima to je šesti nivo postojanja. Onda prosto sednem, razmislim, kažem, aha, okej, jesam ja to mogao da promenim? Nisam. Tako je, kako je, prihvatim, okej, ali vidimo šta ćemo s tim da radimo. I onda se ne ide to sve kada sam prihvatao određene situacije, onda se počeli stvari sve dvije drugačije u mom životu. Tako da, filozofi, i moje kolege psiholozi kažu da je to sve do ugla gledanja, da je to do percepcije. Da li je to do percepcije ili je to stanje svesti drugačije ili je to psihološka neka tehnika ili filozofski način da sebi lakše isfilozofiramo život, to je sad diskutabilno, ali jedno je sigurno. Vreme da vratimo ne možemo, život ide uvijek unapred i ono jedino s čim imamo da funkcionišemo s tim i možemo da baratamo. Ne možemo da vladamo s nečim što nemamo. Ne možemo da živimo u imaginarnom svetu i da prosto živimo u nekim iščekivanjima, da krijemo druge, da prebacujemo, da žalimo. Mislim, to je sve psihološki ok, da nama bude lakše. Ali ono što je sigurno, da treba uzmemo život u svoje ruke i da se bavimo njime. Jer to je sve što imamo. Naše ruke i naš život. Idemo dalje. Idemo dalje, budite brzi, danas je osmica na globalu, daje razrešenja i najverovatnije mnogi od vas će tražiti, kao što jeste prikazano sa mnom, ono što im statistički i koliko čujemo od vas gledalaca, da tražite kodove. Ja sam najveću popularnost stekao kako u Srbiji, tako u Evropi, u Americi, širom naše lepe kugle zemaljske na osnovu i gardijanskih kodova, koji jesu zaštitnički, koji jesu pre svega, to je činično stanje. Mnogima pomogli, mnogima pomažu i mnogima će tek pomoći. Ja vas pozivam da se vi priključite, dobijete vaš kod. Čak i ako nemate pitanja, ako vas ništa ne zanima, ako vam je sve super u životu, vi se priključite čisto da dobijete vaš gardijanski kod, da vam pomognem i da bude mnogo bolje, lakše i drugačije od onoga što jeste. Idemo dalje, ću sačekati malo, koji sekund. Jer se linije prebacuju. Svima koji slave Svetu Petku, čestam svima i želim da provedete u miru, porodično, sa blagodatima, u miru i veselju. Ako se kaže, pa i mir i veselje, to kažu, ne može biti mir, pa može. To veselje treba biti u miru, u sklopu kuće, porodice. Tako da, i tekako danas bitan je važan svetac, a mi idemo dalje sa uključenjima i da vidimo u kome ćemo pomoći dalje. Ako želite da pošaljete SMS poruku ili ako sad nisu u prilici da pozovete, vi možete svaki dan od 7.30 ujutru do 20.00 za ponoć da šaljete SMS poruke. Imate tačno uputstvo dole kako se šalje, na koji broj. Također možete da razgovarate sa mojim kolegama, astrolozima, numerozima u Astro centru i možete
bukvalno sve što vas zanima i za porodične odnose, za materijalnu situaciju, za emotivne uporedne horoskope, sve što želite možete da pitate i moje kolege i mene takođe u Astro centru svaki dan pa i svake noći kada dežuramo, je li tako? U SMS poruci napišete RS, razmak, datum, vreme i mesto rođenja i vaše pitanje. Poruku pošaljite na 1298. Imamo uključen da vidimo ko je sa nama. Halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Dobro mi došli, izvolite. Evo, ja se prvi put javljam, a da sam gledala ovaj vašu emisiju. Izvolite. Volila bih da, ovaj, da mi kažete nešto, eto, o nekoj mojoj trenutnoj situaciji. Ne kažem da je neki velik problem, ali ja to bih volila da znam šta dobro dalje. dajte mi vaš datum rođenja za početak. 29.7.1966. U 00.15 časova. Gde ste rođeni? U Beogradu. Šta vas, gospođa, konkretno zanima? Moj trenutni status... Ja ne znam šta je trenutno, morate konkretno... Trenutni status sa poslom i brakom koji je trenutno... Znači, ne možemo slušati, moram da vas prekinem. Jedno konkretno pitanje imate pravo, zbog drugih gledalaca. Znači, da li će brak opstati, da li će promijeniti posao, znači to su pitanja. Znači, brak, da li će opstati? Brak? Tako je. Dajte mi datum od muža. 29. Dobro. 7. Dobro. 1971. A vi ste isti datum? Tako je. U 19.15. Joj, gospođo. Vama je brak 6 godina, već nije dobro aspektovan. Nije ovo od juče. Pa nije od juče. Ovaj, mi ne živimo zajedno od 2011. A od skoro nismo ni u kontaktu zbog, ne znam ja, ima tu nečak. Ima tu mnogo toga između svega toga, znate. Dobro. Ja kažem, vi već 6 godina nemate aspekte vezano za brak. Znači, vama su aspekti vezani za završetak vašeg braka aktivni još pre 6 godina. Znači, ovo je 6 godina, sve bilo po uci, po tegni. Jest. I pitanje je samo dok ćete vi sami sebe da zavlačite u ovom odnosu, jer vi od ovoga nemate ništa. Imate ništa, samo brigu ništa i probleme. A i on vas toliko ne ceni, ne poštuje, da se čak i ne javlja i kao da ste ludi i da ste mrtvi. Znači, ovo je pre svega jedno veliko nepoštovanje njegovo prema vama. A s druge strane, vi imate potajno neko nadanje da će to možda se smiri, ali ja ovde ne vidim ništa pozitivno po pitanju braka. I savjeti da se prekine, jer vi ste trostruka karma, a karma znači vreme. Znači da vaš brak ima rok trajanja. Da. Bilo je tu i mnogo nerviranja, mnogo svega, nema potrebe za tim, vi niste dužni nikome ništa, samo da budete živi i zdravi pre svega sebi. Da. A ovo je sve ostalo, kažem, već godinama. Nije ovo samo 6 godina, već 13 godina nije dobro. Ali je to, 2011, tako. Ali 6 godina je već, ono što kaže, pustoš. Baš, da. Tako da ovo je po meni odavno gotovo, samo što je to papirološki niste završili. Pa jedino smo u crkvi venčani, nismo uopšte. Pa onda mi sve jasno. Nije ni čudo što niste venčani. Nije ni čudo, zato što je to morao da pukne ovog dana. Sve tu univerzum će na mesto, kažem, završite to i budite mirni. Da. A kažite mi ja taj kod koji delite, da li bi ja mogla da dobijem? Možete, ajde, kod koji delim, ajde. Recite mi prvo slovo imena i prezimena vaše. Moje prvo slovo je D. A prezime? Z. Z? Da. 944,47. 944, 47, dobro. Tako je. Neka se srećem. Što se tiče posla, svaka vam ide godina stabilizacije, godina sreće i uspeha i godina Anđela Čuvara od 18. februara iduće godine. Super. Svetog Nikolu slavi neku porodicu? Slavi njegova familija, ali ne oni konkretno i direktno.
Uh-huh. Zato što imate zaštitnika, zbog toga vas pita. Znaš, ide preko te kuće. Prijetno, sve najbolje. Baš. Hvala vam najlepše. Prijetno. Hvala vam na ukazanom povjerenju. Tu sam za sva pitanja, ako budete želi nešto duže, više, ili nas u centru, ili kako god imate razne mogućnosti. Mi idemo još jedan blok reklama, pa se uskoro vraćamo u program. E, tako, idemo mi još jedan blok. Dok traje emisija, imate mogućnost da se uključite, da postavite vaše pitanja. I naravno, sve što vas zanima, možete da tražite gardijanski kod za sreću, za zaštitu, za uspeh na svim životnim poljima. To vam dođe kao jedan vid savremene, moderne amajlije, pošto standardni vidovi talismana i zaštite više nemaju neku funkciju i toliko su teške energije da prosto su prevaziđeni, jel? Svi končići, lančići i ostale stvari koje su nekad važile za jake zaštite, tako da isključivo u vreme moderne tehnologije i u današnje vreme kada prostimo velike sukobe i različitih energija sa severa i sa istoka i zapada i juga, ono što jeste centralno kod nas jeste postojanje samog čoveka. Sam čovek jeste centralna figura svoje aure i samim tim poistovećujemo određene planete sa brojevima i tako energizujemo ljude pomoću kodova koje pravimo na osnovu vaših datuma rođenja. Imamo uključenje, pa vidimo koje sa nama. Halo! Halo! Dobar dan! Dobar dan, da pitam za sina. Kako kažete? Da pitam za sina u vezi posla. 98.1990. Polako, ništa se ne razume. Mora samo polako. Ponovite, molim vas. Za sina da pitam za posao. Da li se da radi i ove godine? Dajte mi datum. 9.8.1999. 9.8.1999. Da. Pitanje je da li će iduće koje da nađe posao, jel? Da. A šta radi, čime se bavi? Pa, trenutno je na nekom, kao usavršavanju, na nekom kursu. Na nekom usavršavanju? Da. Dobro. A je to nešto vezano za inostranstvo ili razmišljaš što je vezano za inostranstvo? Pa razmišljam, ali to nije vezano za inostranstvo. Ne čujem vas ništa, ne znam zašto tako loše čuje. Pa možda zbog linije, zbog interneta. Nije kurs vezan za inostranstvo. Možda tišite televizor, gospođo, pošto se mikrofon je... Uključeno je. Pa ne znam, ja ne razumem vas. Sada polako pričajte onda. Kažemo, nije vezano ništa za inostranstvo za sada. Dobro. Znači, šta god sada radi, vaš sin će kasnije, gospođa, otići u inostranstvo ili će raditi u firmi koja je inostrana ili koja ima veze sa inostranstvom. I to 2025. godine, znate. A sad šta god pitate, kaže, treba se sačeka malo. Dobro, a ove godine da se nešto da krene da radi? Nešto, ali nije to ništa veliko. Znači, druga polovina novembra. Da. Dobro, a jel neki kod može da dobije? Može, naravno, pišite. Dajte mi samo prvo slovo imena i prezimena njegovo. A-I. A-I. Da. 819. Da. Zarez 11. Hvala. Prijetno, ja vam čao. Prijetno. Znate kako, morate prvo utišite vaš prijemnik jer dolazi često do mikrofoni. Kada ćete do mikrofoni, onda prosto imamo problema u komunikaciji, dolazi do šuštenja, pištenja i svega ostalog, jer ne mogu lepo da vas razumem. A meni je bitna svaka rečenica koju izgovorite i svaka reč, a verujem i vama, sve ono što ja izgovaram, da bi me čuli glasno, jasno, precizno, moram da imamo čistu konekciju. Idemo dalje, da li imamo nekoga, pošto imamo još jako malo vremena do kraja emisije, pa ću sačekati. Ako treba još nekom da vam kod, da pomognem, slobodno se javite, priključite i naravno da ste dobrodošli. Halo! Halo! Dobar dan! Dobar dan! Dobrodošli! Hvala! Izvolite! A sa kim trenutno razgovaram, zvala sam za Stefana. Ja sam, Stefana vezi. A, Stefane, dobroveče, izvinjavam se. Dobroveče.
Prvo je tako datum rođenja, 13. februar 1960. Kako, polako, molim vas, zato što je malo vas više čujem. 13. Dobro. 2. 1961. Dobro, slušam, pitanje. Pitanje je pre svega da li će doći do investicionog ulaganja u ulici gde je kuća. Da li će doći do investicionog ulaganja? Ulaganja u delu ulice gde mi je kuća. Tu reč između ne čujem. Da li će investitor se pojaviti u delu ulice gde je moja kuća? A u delu ulice, to nisam čuo. Zna, to da, znači, u ulici gde mi je kuća, to. Da. Hoće. Ali možda čekajte, budete srpljivi do Đurđevdana iduće godine. O, pa nije to tako daleko. Pa nije. Tamo, znači, tamo je oko 6. maja, računajte, 10. maj. Između Svetog Vasilija i Đurđevdana, tu nešto računa taj period. Očekuje se im, pretpostavljam, nadam se da će biti povoljno po mene. Upravo to sam i gledao, samo aspekte koje su povoljne po vas. Vama je najpovoljnije tamo, ende kažem, od 6. maja, pa tamo čak i do Ivandana, do 8. jula, 7. 8. jula, otprilike, taj period računajte. Dobro. Pišite kod, vi još imate kod za dobre dogovore, razgovore, pregovore. Imate da prijavu? Da, kažite. Imam. Dajte nam samo prvo slovo imena i prezimena. S, P. Ovako, 685. Dobro. Zarez 38. Da. Pišite sajte u novčanik i neke se srećem, bit će dobro. Hvala lepo, prijetno. Hvala vam na ukazanom poverenju, prijetno. Eto, ovo je bilo jedno super gledanje. Fantastičan gledatelj koji ima super datum, ona vodolja u horoskopu, a vodoljama, to sam već napominjao u mnogim emisijama, od 2025. godine, odnosno već od jeseni iduće godine kreću u jako dobri aspekt kada Pluton uđe u znak vodolje i to će vodoljama doneti zaista jednu veliku transformaciju u životu, pogotovo u narednih pa preko 10 godina. Tako da je to što kaže režija, kakva nam je situacija. Zbog vremena pitam. Halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Hteo bih dva pitanja, znači u vezi nekih sudskih sporova što imam. Jedan sad treba da se završi u novembru. Polako. Ajmo prvo datum rođenja. 26.78. Ajmo samo jedno konkretno pitanje, pošto je kraj emisije. Kažete? Jedno pitanje možete samo, recite. Konkretno pitanje. Pa u vezi sudskih sporova, kada će biti završen? Kada će biti završen, jel? Da, od kad traje? Da. Od kad traje sudski proces? Pa jedan traje 9 godina, a drugi traje 2 godine. Vama kompletno završavanje sudskih procesa jeste, kažem, 2026. godine. U martu 2026. odnosno do marta 2026. će ovo sve se završi. Treba ili da se ubaci još jedan advokat ili da se nešto promeni i postoji neka smetnja i blokada vezana za jedan od ova dva predmeta. Nešto tu mnogo sporo ide, nešto tu nije čisto. Aha. Eto, to je to. Hvala vam. Nemam čemu, prijetno. Hvala. Srećno. Dragi moji, to bi bilo sve za današnji dan. Ja vam želim da vam zvezde, brojevi, planete budu uvek naklonjeni na vašem životnom putu, a mi se družimo nekom drugom prilikom. Do tada možete da pozivate moje kolege u Astro Centar ili da pišete SMS poruke koje ima na broj 1298. Srećno i sve najbolje, vaš Stefan Numerolog. Red TV predstavlja Astro Centar. Saznajte šta donosi vreme koje dolazi. Najbolji astrolozi, numerolozi i tarot tumači na jedan poziv od vas.
Svojim znanjem otkrićemo vam sve što vas zanima o vašem životu. Proverite da li su vam zvezde naklonjene. Petkom od 18 i nedeljom od 19 časova samo na Red TV-u. Astrocentar. Astrocentar. Astrocentar.